Bojane, iz kola u kolo, jedinstvo igra sve bolje, evo da snimimo njihov pozdrav. Sve čestitke, jesu doma gosti poveli, ali jedinstvo snagom, željom, kvalitetom preokrenulo rezultat i napravili ste još jednu pobedu za poštovanje. Hvala na čestitkama. Jeste, ekipa Medoševca, moram da kažem da se prikazala baš u pozitivnom smislu te reči. Znači, odigrali su odlično prvo polovreme. Mi nismo nekako mogli da nađemo put do njihovog gola, čak su i poveli 1-0, to kod nas očigledno da nije strano, gotovo svaku utakmicu prvo primimo gol pa počnemo da igramo. Ovo je možda bilo najteži zadatak za moje igrače i za mene, jer ekipa je stvarno igrala dobro, znala je šta hoće ekipa Medoševca. Dala gol u 44. minutu, to je veoma nezgodno. Dobro i dobro su plasirani. Dobro su plasirani. Dobra ekipa ne bi bili tu gde jesu, peti sa 43 boda. To su prikazali danas. Dogovorili smo se s računicom da damo zadnji atom snage, da odigramo mnogo agresivnije. Imali smo više problema, ali sigurni Pejčić nije bio tu brzonog i Pešić, to je se i odrazilo u prvom poluvremenu našu igru. Morali smo da menjamo maltene informaciju koju igramo dosta dugo i još neke stvari da izmenimo na poluvremenu kako bi došli do pobede. Sve čestitke mojim igračima, stvarno su zaslužili svaku pohvalu.